Mislim da su predlozi dobri, nadam se da će pre svega veliki broj građana učestvovati u ovom glasanju. Glasanje traje od 10. do 20. novembra ove godine, dakle još uvek traje, te ovom prilikom pozivam građane da putem sajta gradske uprave ili lično u gradskoj upravi daju svoj glas za jednu od ove četiri ideje, pa ona koja bude ili tako, imala najveći broj glasova, biće i realizovana. Ovakav način glasanja i izbora je meni nekako najtransparentniji, možda i najbolji. A i sa druge strane, sva četiri predloga su odlična. Ne mogu da kažem koliko je tačno novca izdvojeno, bilo je nekde oko 1.000.000 dinara, ali nemojte me uzeti za to kao neku krajnju istinu, ali ukoliko dozvole sredstva, mi ćemo finansirati onoliko projekata za koliko bude imalo novca.